ove situacije malo potroše vremena i potroše vremena roditeljima koje je dragoceno za intervenciju. Sjajno je kad su neke funkcije jake i mi se uvek u tretmanu i trudimo da se oslonimo baš na te koje su dobro razvijene, ali to ne znači da nećemo podsticati one funkcije koje su ispod očekivanog za taj uzrast. Ja sam sada htela da se nadovežem na još jednu temu. Kada dođu roditelji dece koje kasne u progovaranju, vrlo često kada objašnjavaju svoje dete, oni kažu, ali on je takav, on je specifičan po tome i tome. I onda sada to ima isto i ovo što je Ivana govorila o disharmoničnom razvoju, situacija je ista. Ta deca vrlo budu specifična po nekim karakteristikama i vrlo često deca koja kasne u progovaranju imaju nadprosečno razvijene motorne veštine, na primjer. I to na kraju krajeva nije tako neobično, zato što oni u nekom momentu osete da im je verbalni deo težak, da se tu ne snalaze baš najbolje i da zadovoljstvo konzumiraju iz pokreta, iz kretanja i da onda iz tog razloga ovaj pokret i motorne veštine uvežbavaju sve više i više i sve su uspešniji i uspešniji u tome, dok ovaj verbalni deo zanemaruju, problem biva sve veći, oni imaju sve veći otpor prema njemu i onda tu dolazi do jedne onako loše raspodele snaga, a roditelj koji se nađe u toj situaciji nekako prirodno bazira igru na onome što dete raduje i što detetu prija i onda i oni sami počinju da izbjegavaju ove verbalne igre i onda zapravo problem postaje sve dublje. Tako da kada se zapitate, ako dođete u tu situaciju, da pomislite da je vaše dete po nečemu specifično i da mislite da je to njegova lična karakteristika, bilo bi dobro malo šire pogledati sliku i nekako uraditi analizu tog ponašanja. Svi mi imamo svoje specifičnosti i osobenosti i to je potpuno u redu, ali s druge strane isto tako imamo zadatke da neke norme otpratimo u određenoj meri da bismo mogli da funkcionišemo u ovom složenom svetu kao jedno socijalno biće gde, ja to kažem deci, oni su centar univerzuma u kući svojih roditelja, ali dok iz te kuće izađu, ta pravila više ne važe, a trebamo da ih pripremimo za ovaj surovi svet u koji treba da izađu. Opšti savjet za roditelje, ne obmanjujte svoju decu da su oni centar univerzuma. Oni jesu centar vašeg univerzuma i to je sjajno, ali treba da budu svesni da postoje i druga bića i da su važni elementi, da je sjajno stupiti u interakciju sa njima i družiti se, iz toga može da se izvuče puno toga divnog i korisnog. Bilo je pitanje u vezi glasova, jedna mama je zamolila da odgovorimo na pitanje da li postoji neko određeno vreme kada se koji glas javlja. Da, postoji, naravno postoje norme za razvoj glasova i ajmo nekako ukratko da kažemo, do 3. godine deca bi trebalo pravilno da izgovaraju sve vokale, plozive, p, v, t, d, k, g, takođe s, z, c, da budu dobri tu, zna da se desi greška, da deca koja su koristila cuclu ili lažu, onda jezik ispada između zubića i s, z i c se izgovaraju nepravilno i imaju onaj šumi prizvuk. Dakle, čak i sa 3 godine nije rano intervenisati na artikulaciji, na izgovoru glasova, ukoliko se pojavi forma koja je atipična za taj uzrast. Glasovi gornje pozicije, č, dž, š, ž, se razvijaju oko 4. godine, što opet ne znači da pre 4. godine ne može da se uoči ako je nešto krenulo u potpuno pogrešnom pravcu. I za 4,5 godine L i R takođe treba da budu zreli i korektno da se izgovaraju. Moj savjet je da ukoliko ste u nedoumici da li vaše dete izgovara pravilno glasove ili ne, bilo kog uzrasta
da ipak konsultujete logopeda, jer nije svako odstupanje ono koje će dovesti do pravilnog izgovora glasa samo od sebe, a ukoliko je odstupanje takvo da neće dovesti do zrelog glasa, onda se zapravo uvežbava nepravilna forma artikulacije koja posle bude teža za korekciju. Ja sam htjela još da spomenem, pošto nam je baza uzrast od godinu do 2, onda da se osvrnemo još jednom na tu decu i na ove igre, sad non stop po igrama, šta bi drugo dete radilo u ovom uzrastu nego se igralo. Jako su dobre igre telom i to su igre koje se prve javljaju i koje se poslednje razgrađuju ako do nekakvog problema dolazi. Tako da nema, čini mi se, tog deteta koja ne voli da se igra jurke, da se igra skrivanja, da se igra ringeraja i raznoraznih varijanti koje prosto podrazumevaju nekakve pesmice i pokrete i kontakte telom i emotivnu razmenu telom. One decu čine srećnom, one u njima uživaju, a upravo su to igre koje podrazumevaju da je uvek prisutna razmena između dva bića i na taj način se deca uče interakciji. Tako da u ovom uzrastu igrajte i pevajte. Tako je. Ove igre zahtevaju saigrača i to je njihova važna osobina i dobra za razvoj dece, da. Sad kad si rekla saigrača, to je isto važno da na ovom uzrastu roditelji obrate pažnju, ovo kad govorimo kakva je igra, onda je važno da obratite pažnju da li vaše dete obraća pažnju na saigrača. Dakle, kada nešto dete kaže, da li prati kakva je reakcija onoga kome je ta poruka upućena. Bez obzira da li se od njega, kako da kažem, neka deca postave pitanje, a ni ne pogledaju u, na primjer, mamu o kojoj su se obratili i odslušali su njen odgovor. A neko drugo dete će postaviti pitanje i pogledati u mamu iako ona nije dala odgovor, a nekmo li ako ona daje odgovor. Ova varijanta gde dete pogleda u mamu je jako važna i uvek je vrlo bitno da se proceni ovaj deo kako dete posmatra i da li prati reakcije okoline na ono što ono radi, želi i tako dalje. Da, ovo je važna stavka, da li dete prati reakcije okoline. Uvek nam je važno da dete i ovog uzrasta od godinu, 2 dana, to se čak i ranije dešava, da deca nekim svojim akcijama izazivaju reakciju odraslih i od toga da li je detetu stalo da lepo, kako bih rekla, da lepo obradi da li je ta osoba preko puta njega registrovala, da li je odgovorila na taj njegov podražaj ili ne. U mnogome zavisi kakva će to interakcija sutra biti. Dakle, dobro je kada dete u momentu kada nešto uradi zahteva reakciju svoje mame na ovom uzrastu najčešće. Pa onda neke mame kažu, jao, sve dolazi da mi pokaže, sve me zapitkuje, sve mi pazi gde sam, šta sam, da slučajno nešto ne promakne. Mi se oduševimo, to je super, to je odlično. To je jedan apsolutno uredan razvoj, jer beba nije sama sebi dovoljna, nego je potrebno druženje i dokaz prisustva drugog bića. I uvek nekako tragamo za tim situacijama koje će bebu ili dete od godinu, 2 dana uvesti u takve aktivnosti sa roditeljima da zahtevaju te povratne reakcije. Dete uradi nešto, pa roditelj nešto, pa onda dete. I taj sled i razmena uloga u igrama je važna, jer to ja ti
u igri, sutra postane isti obrazac u govoru i u komunikaciji uopšte. I to je važan segment u razvoju. Jesmo imali još nešto što smo htjeli da kažemo? Malo smo posustali sa pitanjima, možete slobodno, još smo mi naumili neko vreme da budemo tu, a ako imate pitanja, izvolite. Da, kada smo još sad, smo ovdje imali ubeleženo da sada se dogodila jedna, kako smo sad svi malo više u kućama i sa svojom decom i tako, desila se jedna vrlo interesantna situacija, a to je da su deca koja su vođena i roditelji koji su onako ušli duboko u saradnju sa nama, gde prate instrukcije koje dobijaju i odrađuju kod kuće sa svojom decom. Sada su ta deca počela naglo da napreduju i u stvari se ispostavlja da sada postaje onako još jasnije vidljiva ta važna uloga roditelja u razvoju govora kod dece. I sada kada roditelji imaju više vremena da se bave decom i da se bave na dobar način, onda deca i pojačano napreduju. Ja onda nekad pomislim, Bože, da li je morala da se dogodi vanredna situacija da bi smo se mi osjećale redovno, ali izgleda da je tako. Život nam svima nameće puno obaveza i svi živimo i suviše brzo i naprosto je tužno to što nam ostane premalo vremena da sa svojom porodicom provedemo vreme i razmenimo se, a sada kada se oslonimo jedni na druge, onda to daje boljitak kod dece. Ili imamo neko preskočeno pitanje? Ako smo nekoga preskočili, neka nam napiše ponovo, nije namerno. Da, nek nas opomene na neki način. Dobro. Imamo neke signale. Koliko nedeljno preporučujemo da dete ide kod logopeda koje ima 2 godine. Pa sad zavisi. To je, trebalo bi vidjeti šta je, znači, vrlo je, veliki je raspon, znači nekada i zavisi, pre svega zavisi na koji način se sprovodi program stimulacije, a s druge strane zavisi u kom stanju je govorno-jezički razvoj deteta. Nekada to može biti jednom nedeljno, nekada preporučujemo 3 puta nedeljno. Mi izbegavamo tretmane koji su svakodnevni i ne volimo da tretmani budu češći od 3 puta nedeljno, znači 4 puta u najekstremnijim situacijama, ali zaista 3 puta nam uvek bude okvir onoga što je maksimum, zato što nekako smatramo da je mnogo važan ovaj deo da se terapija uklopi u život, a ne život u terapiju, i da je mnogo važnije ovaj deo kako će roditelji kući nastaviti da sprovode te terapijske procedure, nego samo dovođenje deteta kod logopeda. Zapravo, ukoliko se roditelj ne uključi kao koterapeut, u tom slučaju je koliko god često da dete dolazi, ne može da bude veliki napredak. A događa se da dete dolazi jednom nedeljno i da roditelji imaju precizne konsultacije i prate vrlo sitne instrukcije koje dobijaju i da onda dete napreduje vrlo lepo i u tom ritmu. Tako da tu je sada malo onako nezgodno odgovoriti koliko puta je potrebno. Da vidimo dečak 4 godine, a to smo odgovorili? Ovo nismo sa 2 godine, moj sin. Nismo ni ovo.
4 godine dijagnoza F83, od rođenja ima problem sa salivacijom, molim za savjet, vodili smo ga kod ORL, sve je u redu. Dobro, ne znam da li ste vodili i kod logopeda, kad je, svakako imate dijagnozu, verovatno da i verovatno da ste dobili te neke prve savjete, ne znam, uzrast, 4 godine još uvijek problem sa salivacijom. Kako jede, kako žvaće, savjet je da što više angažuje mišiće, jezika, usana, pokrete vilice, da bi se oni ojačali. I to je jedno, a drugo što isto vrlo često se dešava da nekada deci je potrebno samo osvestiti da se to dešava, pa kad im se da maramica da se sami obrišu i kad im se kaže ajde pogledaj šta se sada desilo, hajde potrudi se to da progutaš, hajde da stanemo ispred ogledala da razgovaramo ili da se nečeg igramo, a obrati pažnju, nemoj da se pojavi pljuvačka, nekada i to zna da im pomogne. Ali u svakom slučaju, onaj ko vodi dete ima više informacija i podataka šta se tačno dešava i na čemu bi trebalo konkretno raditi, ali da kažem da je ovo neka opšta priča. Imamo još jedno pitanje od Milene. Sa 2 godine moj sin ima mnogo reči, ali rečenice su uglavnom samo od 2 reči. Sa 2 godine samo od 2 reči. Ima prilično raštimovan govor, konstantno radimo na proširivanju rečenice. Pa dobro, na uzrastu od 2 godine je važno da se vokabular, zapravo na uzrastu od 1 godinu do 2 se vokabular ekspanzivno popunjava i onda sa 2 godine počinje gramatički razvoj, to jest dolazi do kombinovanja prvih reči. I kod vašeg deteta je to kombinovanje očigledno počelo, što je dobro i to je ono što mi na ovom uzrastu procenjujemo. Važno je da postoji začetak rečenice. Sada u narednom periodu između 2. i 3. godine bi sada trebao da ovlada gramatičkim kategorijama, a to sada znači da se ove reči poslože onako kako valja, da ne budu salata od reči, ali ja nekako verujem da će se to dogoditi i nekako sada bih vam posavjetovala da ne idete na preterano složene rečenice, nego da idete na što jednostavnije i bolje veći broj kraćih rečenica, da prosto ovlada tom vrstom opširnog izražavanja, ali tačnog, pa onda postepeno da širite i uvodite nove kategorije. Ajde da vidimo malo Facebook, da ne zanemarimo. Možete li nam reći šta kada dete zbog sisanja cucle, postoji interdentalni sigmatizam, nikako ne može da vrati jezik unutra, dugo je koristio cuclu, da li krenuti sa korekcijom glasova kod... Samo sekund, ne vidi se cijelo. Kako je glas, od kojih pozicija jezika. Ovdje isto Nađa, pozdrav, ne znam uzrast deteta, ali ono što je opšti savjet kreće se od glasova koji se razvojno prvi javljaju, tako da C je verovatno prvi glas od kojeg bi kolege krenule. Interdentalni sigmatizam jeste nezgodna situacija gde je nezgodno taj jezik pratiti unutra kad se stvorila navika da ispada napolje. Treba vidjeti šta se dešava sa zubima i zagrižajem, jer se tu pokvarila trajna stvar. Ali vežbe za interdentalni sigmatizam, pre svega instrukcija zatvori jako zubići, drže čvrsto, pa onda sve drugo što treba. Ali ovo zaista bi moralo da se negde uđe dublju u priču, pa da vidimo sistematično kako da se korak po korak vodi. Onda imamo još jedno pitanje na, ne znam čemu vodi, Instagramu, mali zvrk. Da li treba ignorisati kada dete objašnjava pantomimom, insistirati da izgovori ili je dovoljno samo imenovati traženi pojam? Razilaze se mišljenja kod logopeda, dečak je uzrasta 4 godine. Ovde 4 godine nema razloga da bude razilaženje u mišljenjima. Dete od 4 godine bi moralo biti verbalno. Ukoliko je dete, ukoliko se ne radi o oštećenju sluha, izražavanje pantomimom nikako nije dovoljno. Apsolutno bi trebalo raditi na verbalnoj produkciji. S tim što sada opet
ovo što se dete izražava pantomimom, znači da ima potrebu za razmenom i za kontaktom, ali nema drugi medijum putem kojeg bi se izrazilo i sad su ovo situacije gde meni bude jako žao kada čujem da to dete ima 4 godine, mnogo bih više voljela da ste mi se javili kada je dete imalo 2, do 4 bi verovatno sve bilo razrešeno, što ne znači da vas krivim, niste znali, ali se ljutim na ova oprečna mišljenja gde neko može sebi da da za pravo da je to u redu i da onda jedan roditelj to prihvati kao stručni stav, jer naprosto to nema druge. A i često budemo u situaciji da pre poverujemo u nešto što nam se više sviđa nego u nešto što nam se baš i ne dopada. Tako da ovde sada bi trebalo napraviti plan na koji način sada izbodriti dete da počne verbalno da se izražava. Sad tu mora vrlo oprezno da se priđe i da se odrede tačne granice deteta kako biste mu pomogli, jer ovde njemu samom najpre nije lako i on se ne osjeća prijatno i komotno, tako da ne bih išla na nešto invazivno, nego na podržavajuće. Ne, i ovo ignorisati, ne treba apsolutno ignorisati, nego pomoći da prevaziđe. Ovo se nadovezuje malo pre za savjet. Samo da vidim, nemam pitanje, baš se hvaliti. Aha, dobro, pozdrav. Pozdrav, hvala. Dobro, evo ga na Facebooku, samo sekund, pozdrav. Zanima me slovo K i G. Kako to posticati kod deteta? Vodili smo ga kod logopeda, rečeno mi da su ta 2 slova koja idu iz grla, ako im ne razumete dobro. Curica 4,5 godine. 4,5 godine, K i G su glasovi koji se među prvima javljaju, malo pre sam pomenula, apsolutno zahtevaju intervenciju. Na ovom uzrastu pogotovo, tako da moj je savjet da se javite logopedu koji će napraviti procenu i nakon toga plan sistematični kako da se stimuliše razvoj ovih glasova, to jest sad već korekcija, ne razvoj, oni su trebalo je da su već razvijeni. Sada treba naučiti dete kako da izgovorite glasove i intenzivno vežbati razliku u glasu K i G i verovatno T i D sa kojima ih menja. Tako da ovo zahteva zaista sistematičnu vežbu da bi se ispravilo. Trebaju vam specifični savjeti i plansko i kontinuirano vođenje. Prosto prevazilazi mogućnost ovako kratke forme odgovora kako vi to samostalno da rešite. Treba vam stručna pomoć. Evo jedna mama pita, naša Milena dosta priča i takođe po 2-3 reči. Da li treba više sa njom raditi na formiranju rečenice ili da sačekamo još malo? Pa to što ona priča rečenicu 2-3 reči za uzrast od 22 meseca je sasvim dovoljno. I za sada Milena ide u razvoju Mileninog govora ide u dobrom pravcu, tako da još uvek nemate razloga ni za kakvu brigu. Evo je draga Natali koja pita da 5-godišnja devojčica piše naopako slova i brojeve. Pozdravljam vas. Ovo je situacija koja se često dešava. Deca nekako kada na uzrastu od 5 godina ona nije učena sistematično kako će pisati slova i brojeve, nego je počela da ih piše onako kako ih vidi. I onda sada ta deca nekako, mi to kažemo, kao da nadograđuju ta slova, kao da ih nekako zidaju sa neke strane kako oni zamišljaju da bi to trebalo da ide. I onda se često dešava da oni budu okrenuti ili napisani kao u ogledalu. Tu bi valjalo da joj se pomogne malo, da joj se da struktura, da ono što je interesuje i što želi da piše, da joj onda damo smernice kako se sada to piše zapravo. Mogu li ja? Ovo pitanje je vrlo važno. Dete od 2,5 godine još ne govori, tek je nedavno počelo da ponavlja reči, nekoliko slova. Dobro, vodili su je kod 2 različita logopeda i rekli su da je sve okej i da se to toleriše do 3 godine. Šta vi mislite? Mi mislimo da se apsolutno ne toleriše do 3 godine, da dete ne priča i da na uzrastu od 2,5 godine apsolutno treba da konsultujete logopeda. Sam od sebe problem se teško razrešava u ovoj dobi.
naprotiv, produbljuje se, ostavlja negde efekte i na sve druge planove ličnosti, ne samo na jezičkom planu, nego to dete koje od 2,5 godine još uvek nije progovorilo, trpi osujećenje puno puta u toku dana zato što ne može da se izrazi, te mu zaista treba pomoći da savlada ovu poteškoću koja se pred njim našla, a lakše će je savladati ukoliko se što pre interveniše nego ukoliko se čeka. Čekanje, dakle, samo od sebe u najvećem broju slučajeva ne doprinese razrešenju problema, a produbljuje probleme u ponašanju i na emotivnom planu deteta, tako da mi mislimo da je javite se. Ja ću ovdje samo da spomenem razvojne norme, znači dete od godinu dana treba da ima, na uzrastu od godinu dana se javljaju prve reči, na uzrastu od 2 godine se javljaju prve rečenice, to znači da je vokabular se popunio sa nekih 250 do 500 reči, a onda između 2. i 3. godine se razvija gramatika i sa 3 godine je već skoro pa završeni gramatički razvoj, što znači da ako dete ima 2,5 godine, sad pogledajte koliko je tu zaostatak već napravljen i koji se sada veliki razvoj prirodnog jezičkog razvoja deteta, prosečnih sposobnosti kreće uzbrdo, tako da sada to kašnjenje ne stoji nikada u nultoj tački, nego kašnjenje ili se smanjuje ili se povećava. U ovom slučaju se povećava geometrijskom progresijom, završit će nas. Nije mi dao da završim do kraja. Završio je. Završio nam se live na Instagramu, da pozdravimo na Facebooku, pa čućemo se ponovo. Da, organizovat ćemo novi live. Pozdrav za sve. Završen je naš prvi live, nismo imali dovoljno vremena, vreme je brzo iscurelo, ali dobro, u sledećem krugu ćemo biti bolje organizovane. Ne verujem. Potrudit ćemo se. Kao što Irena kaže, šta je sad vremena za 2 logopeda, ali dobro.